tačno u 10. Ne, nemoj da zakasniš ni minut. Ma ne, neće otići brod Isidoroviću, ali kapetan je kao švajcarski sat, a ja sam mali od palube. Je li on tu? Ja moram s njim da razgovaram, mislim, mi moramo da pričam. Nego, kaži mi, kakav to miting saziva tvoj otac? A i tebe je zvao? Pa više je zvučalo kao naredba. I to u Arsino ime. Pa to znači da treba da budemo dobra deca i da dođemo. Da, samo što ja nisam navikao da mi drugi naređuju. Dobro, zar nisi želao da popričam o tvom sinu? Evo ti prilike. Cela ova situacija je ozbiljno počela da mi ide na živce. To nisu samo jedna ili dve stvari, svašta se tu nakupilo. Pa i sve će to da ide preko Arsinih leđa i ja to moram da sprečim. Da sprečite onog uobraženog zalizanka i onog tvrdoglavog lenjivca da se ne poubijaju. Teško će to da ide vaša mudrosti. E, molim te, vodi računa. Nemoj da dozvoli da te stavljaju po nekim ćoškovima i da te omaložavaju. E, vidiš, toga više neće biti. E? E, Pavle. Džaba gledaš, ona bandera je moja, ja sam i rezervisao se, obesim tamo. Ma nije valjda dotle došlo. Ovo je pakao, Pavle. Šone, brate, polako. A? Jesi li ti meni prijatelj bar malo, a? Mislim, ti si bio moj jedini brat. Razbudam se, Pavle. Brate, dođi ovamo, e. E, bre. Biće sve okej, a? Nikola, ajde, ustaj, 9 sati, ajde. Aj, super. Dođi oko 11. Ma kako 11? Pa sastanak je u 10 sati, zakasnit ćeš. Ne volim da mi drugi prave planove, aj pusti me na miru, molim te. Ja palim čim se spakujem. Ideš u London, zar ne? Bio mi je Filip ovde očajan. Da. Bio sam iskren s njim. I on je sve prihvatio, tako da nastavljam u Londonu, da. Cilj broj 1, Isidorović. Slažem se. To pre svega jer u paketu sa Marinom i Arsom, sa već iskazanom Radetovom naklonošću, postoje ozbiljan problem. Pa onda mora da izgubi ili Marinu, ili Radetove simpatije. Tvoja porodica, tvoja snaga, pa to je tvoje oružje. Hajde, ustaj! Tako je, pa mi smo primjer za Arsu, a ne oni. Možda oni imaju moć i novac, ali oni sami ne znaju jaje da skuhaju. Hajde, to ti je Kijevo nepobediv argument. Brate, ne beri brigu, oni će danas imati prilike da upoznaju potpuno novog Pavla. Da. Biću tragična žrtva sudbine, pun razumevanja za sve. Pazi, pokorni Pavle koji razume sve, posebno svoje dželate. I onda, bacam ih u neznanje. Kao što svi vidite, stvari su se otrgle kontroli i neko mora da ih postavi na svoje mesto. Pa to možda u RB grupi. A ovo o čemu sada treba da razgovaramo je van vaše kontrole. Došlo je vreme da zvanično prizna Marsu. Uzet će moje prezime. Šta bre? Čerić, ovo je provokacija. On nas ti nas provociraš. Pa čekajte ljudi. Šta tu nije normalno, ne razumem? Nije normalno da sad ja slušam ove priče, pošto moje dete ovo sluša, meni je zlo. Vidi, Tanja, tvoje dete kad se rodi, znaće ko mu je otac. Jel' tako? Ja to isto želim i za svoje dete. Isto? Kakav je bre to način? Evo, samo zamislite da se vaše i gospođino dete preziva, recimo, Filipović. Samo zamisli. A šta, tebi se ne sviđa to? Ti ne bi želao da budeš Isidorović? Nije, nisam to rekao uopšte. Aman bre, želi da bude Filipović! Nisam ni to rekao! Ljudi, pa ovo je van pameti! Ajde, prestanite da stavljate Arsu u ovaj položaj! Nije fair da bude Isidorović! Ani Filipović! Jer to nije ispravno. Zato imam predlog, nadam se na opšte zadovoljstvo, neka bude Arsenije Božić. Eko,
koji ološ, koji luzer, bre. Arsenije Isidorović. Pa komu je posvetio život? On ili ja? Hej, pa koje su to priče? Pa ne, znaš šta, bolje se preziva Gologuzanović. E, polako, iskuliraj. Ja sam tamo iskulirao. Sad ne mogu, stvarno. Ne, Isidorović je bio ono potpuno mahniti, a onda Rade. Rade Božić u punom sjaju. Samoljublje, bezobrazluk. Ne, i on je odmah skapirao kako da profitira. Znaš, riba ribu, riba robe. Nisam to očekivao od njega, stvarno nisam. Vesi da su se njih dvojica dokačila. To nam treba. Kako je delovao Nikola? Nema šanse da je to sam smislio. Sigurno je to predložila Marina. To sam ja pomislio. Ali Arsa i Marina su bili, ono, iznenađeni. Čledno je račun efekat iznenađenja. Čija će biti poslednja, Pavle? Ja još uvek nisam rekao svoju poslednju reč. Pa nisam ni ja. Ne, mislim, posle ovoga dana, stvarno, ja nemam reči. Rade, pa taj čovek neće stati dok mi ne uzme sve. I kako neko da se bori protiv toga? Dostojanstveno. Ej, kako sam ja i predložio? Stefane, je li ti rekao? Ne, jesam mu rekao, ali... Pa ne može to tako. Arsenije Filipović i ostaće Filipović. A, dobro, ja znam da je nezgodno, ali Arsa nema nimalo Filipovićeve krvi u sebi, dok Božićevske ima sigurno. Rade, ja sam mu otac. Rade, ja sam ga odgajio. Prezime nije tako važno. Na čistiji strani? Ne hoću da kažem, Isidorović ima najmanje prava. Arsu ste podigli i vaspitali vas dvojica. Ma ne, slušaj, Pavle, za to dete je najbolje da promeni prezime u Božić. Uostalom, Arsa će kad tad da nasledi firmu koja se zove Erbi Grupa. Pa šta? Mislim, ne kapiram kakve to veze ima. RB grupa? Pa Rade Božić grupa. Ostalom, to treba posmatrati i sa poslovne strane, razumeš? Ne, objasniću ti neki drugi put. Ajmo, ajmo da se vratimo na posao. Prođe ceo dan bez učinka. Idemo. Objasniću ja svima vama. Ne prezivao se ja Filipović. E, Demokrat 4.0. Samo je to važno. Idi. Odbor za doček. Dobro, ajde, šta je bilo, pričaj. Sine, nemoj da nas držiš u neizvesnosti, ko Boga te molim. Govori šta je bilo, sve u redu. Pa sigurno da nije, Kevo, ništa u redu. Šta je, jeste se svađali, a? Predložio sam da Arsa uzme moje prezime. Ali poglavica Rade smatra da Arsa njemu pripada, pa je predložio da uzme prezime Božić. Ma nemoj, ma šta mi kaže, a? Pa nek mu čaplja rodi Božića. E, a pusti sad tog Radeta, nego šta je Arsa rekao? Čekaj, Marina, šta je Marina rekao? Ma ništa, šta nisu ni reagovali. Valjda su i oni bili zatečeni, ne znam. A, samo sam se izbrukao. Pa šta si se izbrukao? Pa šta, pa valjda je normalno da tražiš da sin ima tvoje prezime. Tako je. Pa to je valjda najnormalnija stvar na svetu, a? Pa jeste si. A Arsa, srce moje, duša bakina, je li rekao on nešto? Ništa. Ništa, samo tako sedeo. I bio nekako hladan i ne znam. Pa šta će? Šta će drugo? Znaš, upropastiše mi dete. Jeste. Dobro, dobro, čale, ajde sad polako. Samo sam sedio. Ko je sad više? Arsa došao, Arsa. Arsa, srce bakina. E, srce, neki na Arsice. Bravo, bravo. Ćao, bako, deko, čao. Što je bilo, a? Nikola, možemo da popričamo ti ja malo, a? Možemo, može, naravno, ajmo kod mene u sobu. Evo, idemo tamo. Gde ćeš ti? Gde si ti pošao? Da popričam. E, vala, nećeš. Nećeš. Nikola, ajde. Ti posle rađe decu. U pravu si, ali s druge strane.
Samo da si ti to videla, sve izgledalo kao najgora noćna mora. Ja nikada nisam videla Nikolu u takvom stanju. A Rade? Rade? To je tek priča za sebe. Ludilo. Pa Vanja, zamisli samo, Arsenije Božić. Ako je ikada postojala šansa da se moj tata i Nikola slože, sad više ne postoji. Pa naravno, kad se Nikola suprotstavio alfa mužjaku porodici, mislim, to mu je greška, baš ozbiljna greška. Pa sme li Marina da se mačka suprotstavi lavu? Ili koza bivolu? Ili žaba nilskom konju? Ili majmun? E, jel postoji neki primer iz životinskog carstva koji ti upravo nisi navela? Pa, dobro, samo sam tada ti bude jasnija slika. Jasna mi je u potpunosti. Nego, znaš što mene brine? Arsina reakcija. Što? Pa kako što? Kao nemi film. Pa nije Arsi lako, Maki. Ovo je stvarno teška situacija za njega. Morat ću ja da porazgovaram s Kumićem. E, a da si videla Pavla. On je odjednom postao onako oličenje strpljivosti. I to kao pomirenje sa Nebojšom, ma ludilo. Nego, šta da radim sa Nikolom? Pa ništa, lepo uhvatite se za uši pa igrajte. Ozbiljno ti kažem. Pa ozbiljno ja tebi kažem, otkud znam šta da radiš sa Nikolom? Pa šta misliš? Je li u redu da on izađe pred porodicu sa jednim takvim predlogom? Pa ne znam da li je u redu, ali sigurna sam da je iskreno. Čak ima nešto herojski u tome. Herojski? Pa kako ne? Čovjek je izašao pred sve vas, uzdignute glave i lepo bez ustezanja rekao šta želi. Ako malo bolje razmisliš, ima nečeg romantičnog u tome. Ma jeste, pravi Lorenzo od Arabije. A što si njemu podsmevaš? Uopšte mi nije jasno. Mislim, šta je on to tako loše uradio? On se samo bori čovjek za svoje očinsko pravo. Kao tata gorila koji čuva svoju mladunčad. I opet i sa Nacionalnom geografijom. Dobro, da. Gledam dosta dokumentaraca, imam nestanicu. Ja mislim da treba da uradim sledeće. Da lepo popričam sa Nikolom i da raščistimo neke stvari. Ajde, konačno više raščistite. Već mesecima raščišćavate i nikako da raščistite. Mislim da bi trebalo da nađete način da se sporazumete. Pokušat ću. Pokušaj. Vidi, znam da te deda možda iznervirao, ali šta ti kažem, on je takav preki, malo isključiv čovjek, znaš, šta mu radiš? Znam, Arso, ali to nije opravdanje. Ne može, on se ponaša kao da smo svi njegovo vlasništvo. Ne ponaša se tako, nije čovjek imao lošu nameru. Hteo je da pomogne, nego on je... Šta je on? Takav je, tako pokazuje osjećanje, otkud znam. A znači staješ na njegovu stranu, jel? Ne. Nego mi je malo iskreno ti kažem dosadilo da više budem u sredini. Ali, Arso, ti jesi u sredini. Razumeš? Nažalost, tako je. Teško je, ali mora da se suči sa tim. Šta ću? Super, super. Ti mi baš pomažaš u tome, znaš. Dobro, što hoćeš da ti kažem sad? Šta? Pa malo se priberi, mislim, za promenu. Nemoj da mi dolivaš ulje na vatru. Znači, ti misliš da je moja ideja bila suluda, jel to? Ne znam, samo znam da ja nikad iskreno nisam razmišljao o tome, a malo me je začudilo što ti jesi. A zašto? Pa ne znam, iznenadilo me iskreno što si pridao na značaju jednoj takoj formalnosti. Mislio sam da si malo više cool od toga, da si malo iznad svega toga. Pa dobro. Možda jesam malo bio ponet time što te svi svojataju i svi te nazivaju svojim naslednikom. A, pa si onda i ti rešio da imaš svog naslednika, nego tako? Nego šta? Izvini, molim te. Izvini, Arsu, ne, ovo sve. Ovo jednog dana ima da bude tvoje. Ti ćeš da naslediš. Da, sve. Opa. Ja sam srećen čovek. Nego šta? Ja ne znam šta da šta je sve? Kaži mi šta je sve, da. Šta je sve? Pa vidi ovo. E, pogledajte ovo. Vidi ove knjige. Pa vidi ploče, vidi šta je ploče. Imaš sve ovde. Pa posteri, pa CD-ovi, sve to, bre. Vrh, vrh, ja. A igrice, igrice. E, to ću da dam u humanitarne svrhe. Znaš, da ne poludiš od tog silnog bogatstva. Ćale, ti si car, stvarno, ti si vredan pedagog. Mali, ti mene malo zekeš, a? Ne, sigurno. Te sad zavali, znaš. Evo, spasilo te Kevo, da možeš. Da. Ćao, Marina. Dobro, dobro, može, a gde? Okej, ajde, vidimo se u parku onda. Ajde, ćao. Ideš da se vidiš sa mamom? Zamisli, hoće da priča sa mnom.
Da, vi kao non-stop nešto pričate, a u stvari nikad ništa ne kažete. Pa, nisi daleko od istine. Ništa, palim ja, ti ovaj... Šta ti kažem, spremi se. Ajde, ajde, ajde. Arso, drži se. Držim, bre. Ej, gdje si, kumo? Šta je, opet nešto jedeš? Mhm, kako si ti, Arsice? Dobro, dobro, super. Ja ti kod mame došla. Aha. A je li ona tu? A ne, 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 mama je otišla, ali ja sam odlučila da ostane malo. Da učvrstimo malo odnos kumčeta i kume. Ha? Dođi, vamo. Sedi, Arsice. Šta ima? A, te pegli ovi smarači, ja su te totalno uništili. Kumo, da ti nisi malo... Jao, kako si ti bezobrazan, rasteš u opasnog mangupa. Ali kuma je stara kuka, nemoj da te ja ispresetam. Neozbiljno, kako si? Ozbiljno, onako sam. Pamti mi bolje dane. Šta ti misliš o cijeloj toj situaciji s prezimenom, a? Pa šta mogu da mislim, bre? Oni nisu normalni. Ili ja nisam normalan. U svakom slučaju, ja ne mogu da pratim to ludilo. Da budem iskren, malo sam odlepio. U stvari, mnogo sam odlepio. Potpuno te razumem, Arso. I kažem ti, u stvari ne, dajem ti licencu kao odgovorno lice da možeš sve da ih odjeviš ako te budu davili. Ti ne treba da donosiš nikakve odluke. Da, ali oni svi vrte neku svoju ploču. I mama, i deda, i tata. I drugi tata je. Svako ima neku svoju logiku, ja ne znam šta da radim. Znam, Arsice. Znam. Ono što je važno, to je da znaš da to oni svi vole. E sad, u igri su tu i njihova lična potkusurivanja, i odmeravanja, i sujete. Ali to tebe ne treba da se tiče. Ti ne treba njima da budeš borbeni poligon. Veruj mi, ponekad ih mrzim. Mrzim. Verujem, Arsice, stvarno. Ali to je samo zato što se ti osjećaš odgovorno. I kao da nešto loše može da se desi. Ali ne može, veruj mi, ne može ništa loše. Sve će se kockice složiti. Nikakva odgovornost nije na tebi. Ti samo treba da se opustiš i da... Da bar mogu da ih složim kao onu Rubikovu kocku, sve bi mnogo bilo lakše. Doći, doći. Hvala ti, kumo. Hvala ti, stvarno si... Upravo si, stvarno. Znam da jesam. Gde si, Aki, bre? Ljubićale. Ti si, tata? Oj, ostaješ da spavaš ovde večeras? Ma ne, pa, ja ne živim više ovde. Mislim, došlo samo pokupim neka odela i... Kumo? Pa, gde si, Vanja? Zdravo, Pavle. Da, baš lepo tebe što si svratio. Da? Da. Htela sam da ti kažem da je lepo to što si uradio. A šta sam uradio? Pa, to što si... blagosiljao Šonetovu odluku. Velikodušno od tebe. Pa znaš šta je, mislim, ono, realno. Prošli put sam bio baš okrutan i... Šone je prema meni bio ortak, čak i kad ja nisam bio prema njemu. Šta ti kažem, Šon si jednostavno hrabriji od mene. Bravo, Pale. Ko bi to očekivao od tebe? Čekaj, što tako? Mislim, ja sam od uvek bio alternativac. Da. Pa ne, to što ti misliš da sam ja neki tamo, ono, homo erectus. Ne, šalim na stranu, sad stvarno, ni ja to nisam očekivao od sebe, ali šta ti kažem, ljudi se menjaju dok su živi, što je posebno dobro za tebe. Pa ono, nije potpuno besmisleno što se bakćeš nekim dilema. A, to, da, tačno.
Možeš sad da nas ostaviš, pošto hoću nešto porazgovaram sa Arsom, pa ako nije... A, ne, ne, naravno, naravno, naravno. I onako bih da idem kući da se naspavam. Verovatno ćemo sutra izaći sa Šonetom da se pozdravimo. A i Filip će verovatno da bude tamo, tako da idete na neko gej mesto. Ne, Filip ranije ide. A šta je da idemo na gej mesto? Mislim, zar ti nisi rekao da je ljubav samo bitna? Naravno, pa ne, apsolutno, nego ja to zbog tebe, mislim, da ne gajiš neke lažne nade. Duhovit koji uvek. Vidimo se, Arsice. Ćao. Ćao, čao. Baš je lepo večer, a? Jeste. Da. Jeste, miriše na, na proleće. Čuješ sovu? Šta je li čujem? Da sovu. Evo, slušaj. Ej, čujem. Da. Čujem. Ovaj, htjela sam da ti kažem... Ne. Ne, ajde, reci. Ne. Ti dame imaju prednost. Izvoli. Okej. Okay. Htjela sam da ti se izvinim što te moj otac stavio u neprijatnu situaciju. Okej. Okay. Ali me je malo začudila tvoja reakcija tamo. Kako to misliš moja reakcija? Prvo to što si uopšte pristala da se održi taj sastanak, a onda i to što nisi pokušala da bar malo urazumiš svog oca. Mislim, sedela si tamo i ništa, samo si ćutala, slušala, ništa. Nikola, izvini, ali ti si bio taj koji je prvi bacio bombu. Ha, da, pa da. Trebalo je da znam da se ni tebi ne sviđa ta ideja da se Arsa preziva Isidorović. Ja nikad to nisam rekla. Pa ti ništa nisi ni rekla tamo. Mislim, ne razumijem šta. Ti se ne sviđa prezime možda? Ne. Samo mislim da je trebalo prvo da popričaš sa mnom o tome. Mislim, ne samo sa mnom, sa Arsenijom. Pa naravno da će Arsa da odluči o tome. Ja sam samo predložio, ništa više. Samo predložio? Pa, meni se baš nije tako činilo. Meni se učinilo da provociraš i da zauzimaš teritoriju. Aha. Slušaj, ja sam Arsin otac. I baš me briga kako će neko da se osjeća zbog toga. A znaš što je bila provokacija? Šta? To što si mi Radeta uvalila da mi objašnjava kako ja treba da se ponašam u takvoj situaciji. E, to je bila provokacija. Čekaj, to nije isto. Ili možda treba Paja Dizel da mi to objašnjava, a? Šta ti misliš? Da ja ne vidim kako ljigavo gradi svoju poziciju kod tvog oca. Čekaj, kakva sad to veze ima? Ima veze, Marina. Ima. Ti sve ovo radiš samo da bi zaštitila jadnog Pavla koji je doživeo šok. A svi vi, svi imate problem sa sopstvenom savešću. Ali vidiš, ja je nema. Baš me zabole dupe, kako će Paja Dizel da se osjeća? Ko što i njega boli dupe za sve nas, pa nikom ništa. Ne. Polako, skapirat ćeš ti to sve jednog dana. Samo ne razumijem kako do sad nisi skapirala. No šta? Stvarno nisi fair. A ti si slepa. A šta ti hoćeš da ja radim? Da trepće bi, da klimam glavom na sve što ti kažeš? No šta? Ti u stvari uopšte nisi cool i neviđeno me smaraš. Ne. Marina, grešiš. Ja sam neviđeno cool. I ti bi mogla malo da iskuliraš. Molim? Kažem da je vreme da napravimo jednu pauzu za reklame. Da se gospođa Božić odmori od svih nas. Eto, to kažem. Aha, je li tako? Tako je. Dobro. Kako god ti kažeš, u redu. Tako je, baš tako. Kako god hoćeš. Pa super. Super. Majde, bre. Šta god da ja uradim, tebi to ne valje. Nije dovoljno. Šta god ja uradio, nije dovoljno. I možda je najbolje da se neko vreme ne viđam.
Super. Super. Ćao, Nikola. Ćao, Marija. Ja se nadam da si posle ovog cirkusa danas shvatio kako stoje stvari. Na šta tačno misliš? Pa mislim na to da te deda hteo uvek samo za sebe. Pa ne, on. Da te prisvajao i ja sam mu bio prepreka. Pa evo mu sad i Sidorović. Ćale, ja stvarno ne znam šta ti ovim hoćeš da kažeš. A šta ti misliš? Da je Sidorović i tek tako palo na pamet da ti sad menjaš prezime. A? I da to, eto, slučajno kaže pred dedom. Mislim. Pa... Pa ne znam, Božićev unuk, njegov naslednik. Ja kapiram da je hteo sebi da digne cenu, ono. Ne. Pa jesi ti malo jasnije, a? Te stvari, ja. Čekaj. Ti misliš da je Nikola izmislio celu ovu priču, šta, zbog para? Pa da. Pa ja ne mogu da poverujem u to. Njemu da je do para, on bi došao kod dede kad ga je ovaj zvao da radi i kad mu je nudio kule i gradove. Ne. Ne. Jer bi to značilo da mora da radi. A on je besposličar. I lenština od uvek. Super. Aj se sad zaustavi, molim te. Slušaj mene. To što ja danas nisam skakao kao majmun i jarcao se, to ne znači da bi meni lako palo da se ti odrekneš mog prezimena. Ćale, stvarno, evo... Ne. Pazi, ja sam i gore stvari progutao. Ja sam... Ovaki. Ja tebi prepuštam da odlučiš. Eto, tebi dajem da vidiš što je najbolje za tebe. Ali samo zapamti jednu stvar. Ljudi nisu uvek onakvi kakvi se čine. Nisu toliko cool. Moram po to delo. Evo, ljudi, evo, vi mi recite, moji ste, pa znate. Jel to toliko loše što ja želim da moj sin, pazi, moj sin, uzme moje prezime? Nije. Ali je primitivno... Majko mi, mnogo se družiš s Božićkom, znaš? E pa, primitivno ili ne, imam bre, valjda ja neka prava kao otac. Ali imam. Mislim, evo, slušaj, ti si čovek esteta, slušaj. Isidorović. Kako? Isidorović, bre, Isidorović. Ali to ružno prezime, šta, aj kaži. Nije. To je najlepše prezime na svetu. Pa jeste, najlepše. Vaš lev, i stvarno ja ne razumijem što ona mene uopšte uvlačila u celu tu priču. Šta ću ja uopšte pričati? Pa zato što luda. Ja nemam diplomu, ali mogu ti potpišem da je luda. Ej, pa Vanja ima. A Vanja je ludaja s diplomom. Jao, moja slatka ludaja. Ej, a mogli bismo mi neki kompromis da nađemo, znaš? Mislim, što se tiče prezimena, da nađemo neku sredinu, razumeš? A koji? Pa, evo, recimo... Fili Isidorović. Ne. Kak? Isido Filipović, a? Kako ti zvuči, a? Bravo, Slovo, sviđa mi se, dobro, zvuči lepo. Bravo. Pazi. A može i Arsenije da uzme oba, pa da bude... Arsenije Isidorović Filipović četvrti. Tako je, to. Ali prvo mora da bude Isidorović, a posle može bude šta hoće. Jeste, da bude ko da se udo, razumeš, on kao da se udo ima dva prezime. Idi, bre. Jeste vi, bre, normalni, bre, jadno dete. Ima oca Džibera, sad mu falio samo ovaj kompleksaš. Ne, baš ti hvala. Ima da završi na kauču kod ove tvoje ludaje. E, ljudi. Ajde malo promenimo temu, ajde malo da pijemo i da pevamo i da slušamo muziku.
A možemo i ono, nije život jedna žena, a? Jel mogu na roljaci? Može, samo se opustite. O, mada. Ajde onda, za nepobedivu Kristu. Ajde, živjeli. E, Dano, molim te, prestani da ukćeš, prestani da ukćeš, praviš mi promaju ovde. Ne mogu da rešavam ukrštene reči. Ilija, stvarno, pući mi grudi, majke mi. Ja ne mogu da razumem zašto se ti Božići ponašaju prema naše deci kao da su igračke. Ma razbiću ih ko zvečku. Pa moramo nešto da uradimo. Pa moramo. E, Tara duša, sedi. Dobro je. Moramo nešto da ti kažemo, zdravo si me. Pa vidiš ovako, mi više nismo u dobrim odnosima sa Božićima. Naravno sa Radetom i njegovom suprugom. Kad to? Pa ja sam mislila da ste vas dvojica baš okej. Pa ja sam mislio da sam pogrešio. Da, to nije prvi put da pogrešim u proceni ljudi. Za razliku od tvoje majke. E, nije, ja sam stvarno mislila da je on gospodin čovek, da je kulturan, da je fin. Da, da ima kosu, to si mislila. Ma nije. Znaš šta, ti si fascinirana njegovim bogatstvom. Mislim, on se šepori, ko paun se nije šepori. Nije tačno. E, tata, ako ste se posvađali zbog mame, znači ne da si me onda izblamirao... E, mala, uozbilje se, molim te. Nisi videla kako taj vlasnik psećih ćevapa, kako se ponaša prema tvom bratu. Da, da, a ona njegova veštičara, ona Tatjana, ulazi u ovu kuću, dignute surle, kao da smo niža kasta, sponzoruša. Bože, ne, ovo je kao Žikina dinastija, znači ludnica. E, ajde, da pređemo na stvar. Tvoja majka i ja rešili smo da ti kažemo da daš otkaz u Božićevoj firmi. Tako je. Molim? Da dam otkaz zato što se Rade posvađao sa Nikolom. Pa... Nije zbog toga, nego to je pitanje časti. Ja neću dozvoliti da se prema mom detetu i prema mojoj deci ponašaju kao bednici. Jest. I sama si rekla da bi želela da upišeš master. Jesam. Jest. Ali to puno košta. Ja ću. Šta ćeš ti? Ja ću da platim školovanje. Jao, Ilija. Znaš kako te volim, duša moja lepa. Bravo, Ili. Hvala. Znaš šta, školovanje moje dece na prvom mestu. Znaš šta, ja ne mogu više da gledam nju kako dolazi sva tužna tamo sa posla. Mislim, znači, platit ću školovanje, platit ću benzin i sve. I sve? Sve. I cipele? I cipele. E, pa pristajem. Ilija, znaš kako te volim. E, stvarno nisi stip. Stvarno nisi. Pa, znaš šta, da ti kažem, ja ne pitam koliko košta kad se radi o časti moje porodice. Vidi, ovako. Ima da odeš tamo, da im tresneš otkaz i da ih gađaš sve cipelama u dupe. E, tako je, tako je. Tako je, neće ona veštičara više tebe da maltretira, neće, Boga mi. Bravo, Dano, bravo, Dano, tako je, tako je. Ajde, daj nam sad nešto da jedemo, znaš, moram da odem na buvljak. Imam da kupim klješta i imam da kupim gumice, znaš. Čekaju me veliki troškovi. Dobro, Jovane, a kako tebi zvuči ta ideja da Arsa uzme moje prezime? Kao i većina vaših ideja, savršena budalaština. Molim? Kako? Kako budalaština? Šta pričaš ti? Zašto budalaština? Pa, zašto bi dečko uopšte menio svoje prezime tek tako? Mislim, razumem da imate neko posebno prezime, ali Božić, možeš misliti. Molim? Božić? Božić, pa to je najlepše prezime. To je najveći hrišćanski praznik. Nije, Rade. Uskrs je. Jer mnogi su se rodili, a samo je jedan vaskrsao. Jo, Bože! Moji Slavkovići su bili u Jerusalimu kada su vaši Božići još prizivali kišu.
Jel? Da. Ma da se nosiš ti dođevola, znaš? Moj deda, Vukoman! On je bio naširoko poznat. A da, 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 poznati buregđija. A jel pravio burek samo sa sirom ili je ponekad bilo i mesa? Jovane! Dobro, dobro, samo se šalim. Juri, što ste mnogo nervozni u poslednje vreme? Kako da ne budem nervozan pored svega što se dešava? Jo, Rade, koliko puta moram da vam objasnim da se život dešava? Pa mislim, i nije sve što nije po vašem negativna pojava. Jo, ne, ne, morate malo da meditirate, da razbistrite misli. Ma jeste, mora malo, malo mi treba nešto da mi ovde razbijem, imam neki pritisak mi ovde, razumeš? Napet sam! Dakle, sad je dosta. Ići ćete kod Neše Šaolina. Šao čega? Šta beše to, neki kostolomac? Da beše, moj kiropraktičar. Ima da vas popravi kao balerinu i da vam namesti taj atlas. E pa da znaš da hoću. I da mi zakažeš termin kod njega sutra ujutru. Jo, Rade, pa to je divno. Vidjet ćete, nećete se pokajati. Hoću da dam otkaz. Prvo ste rekli za moju ženu da ima negativnu energiju, a onda dolazi Nikola i priča sve te besmislice. Pa znaš šta, mi se potpuno slažemo sa njim. Bravo, Ilija, dobro si mu rekao. I mi imamo prava, gospodine Božiću. Opa, sad smo počeli prezimenima da se oslovljavamo. Nikola je bacao par aluzija. I jedini razlog zbog kog ćuti je taj što Tara radi u firmi. Ukoliko ona ode, boleće ga uvo. Hoću da je se ponovo nabacuješ. I hoću da je ubediš da ostane u firmi. E, pa devojke, sada, pa ko zna kada? Ma daj, ej, pa to zvuči tako strašno. Dajte odmah nešto jako da deluje. Hoću da te vidim. Kad? Šta sad? A ne sada, nego sutra ujutru. Radi, ide kod kiropraktičara, pa imamo praznu kuću. Viš ti, brate, kakav sam ja maler. Napravim dete iz... na startu. Toliko od mog seksa, brate. Evo, pa ti je lakše, mislim. I mene Nikola napravio iz prve, pa prema tome. Nikola je dobar. Nikola je toliko dobar da... da ne može da ne bude dobar. Sve razumeš šta hoću ti kažem. Jeste bre normalan čoveč, šta zdereš? Čekaj, objasnite mi šta se ovde događa. Da si normalan, prvi put vidiš dve osobe da spavaju, šta ti je čoveče? Čekaj. Šta je bre? Ha? Ljubav, ti znaš da si ti moj život. Ja? Samo čuti i nastavi da me obožavaš.